aplikaciju u Viu Reality. Evo i da se, da se i Maca iznervira. Maco! Ne volim ovo čekanje. E, to me sam može iznervirati. Hvala, Dejan, šta je Maca? Ko je taj? Evo, ti nikad čula za njega. Ma kako? Čija je on zvijezda, majke? Vaskrsno, Pavle Denović. Pavle, čija je on zvijezda, ne znam. Više u pop rock fazonu. To je strava. Niko ga zvezda. Neće pevati u ovom pozoru. Još je na onda koga zvezda. Pa da zna on i to da peva, znaš. Ne ovi karakol, tu ne da se neće. Eto, da čujem ja i taj band. Super, i on je lud, on skače po sceni i ostalo. To je cool. Napričam dobro ovo su. To je top. Najljepša. Te volim. Naoče dokazano da ako gledaš u vodu, da pečeš kafu.